gledaj da te život slomi, uvek veruj u sebe. Kada vidiš da je teško, pravim putem se krećeš. Nemoj nikada se predaš, imaj nade i vere. Najslađe je uvek kad na kraju se smeješ. Išlo je vreme, postajao sam sve jači. Za svaku novu prepreku sam nalazio način. Stekao iskustvo, koja najteža je škola. Pobedio sam sebe, to je najteža borba. Sada postigo sam ono što sam od uvek hteo. Živim svoje snove, čvrsto, hrabro i smelo. Oni što su rekli stani, sada pružaju mi ruku. Sve se može kad se hoće, uz napore i muku. Tiha voda bre groni, samo ćutim i radim. Nisam jedan od onih što se uvek svima hvali. Dela govore, trudim se da budem dobar. Ćao ljudi, ćao Jovane, upalio sam malo stream, igramo WoW, Sloba i ja, farmujemo golde, odnosno zlato. Sloba je provalio neki način da možemo da nafarmujemo, pošto 1000 golda je sasvim lepa suma, sa nekoliko hiljada mogu skupe itemi, znači on zna da nafarmuje 60.000 golda za sat vremena, tako da sad će mi pokazati, pa idemo svi zajedno to da radimo. Ok, ulazimo u stream. Samo da im game capture, ok, samo sekund. E, super je sve, super je sve. Moramo da smanjimo ovo, ok. Tako. Samo sekund. To je to, mislim da sad sve ok. Moram popaliti još ove neke stvari. Koliko ljudi ima i tako. Sve je sad ok, danas se dobro čujem. To je to. Idemo u game. Svako na svoju stranu. Da. Gde se nađemo? Ok, Slobo. Evo, Slobo. Pule. Ajde, ja ću pule. Okej, okej. Pratite me kripovi, okej, za sada je sve okej. Imam tremu. Šta je ovo? Ok, nešto me izbagovo ovde. Ljudi, uprostite mi, promenio sam rezoluciju. Ovako ću. Tu su itemi. Ok. Prvi put to radim. Samo da ovo mi se izbagovalo, ljudi, izvinite. Napolje, kaže Sloba. A Sale, da radiš planove treninga za kućne treninge? Da, ali samo radim sa momcima online treniranje. Se povezim opet. Koliko itema?
Imaš desetak mesta, dobro ima. Kako? Kako je prodan? Okay, so click on all. All prices here are reasonable. Kliknem samo sell junk. Može, može, slabo. Piješ li pre-workout ili BCA i da li preporučuješ? Pa, pijem kafu. Ali bez kofeinsku, tako da nije nešto preko potreban pre-workout, bar iz mog ličnog iskustva. Sve u glavi i nije toliko sad nešto potreban. Generalno ja nisam neko ko nešto praktikuje veliki unos suplemenata. Slobodno je više ovih kripova. Sloba, gde sloba. Okej, okej, ovo je dobro prošlo. Nije loše, nije loše. Idemo nazad. Okej. Ja sad vozim štancu, sad ću joj prodam. Da vidimo kako to ide prilike. I hope you find something useful. Okay. Be well. Bez loba, bez loba, tamo je. Neće sve da pula. Moram baš proći kroz njih. Baš znam koliko ću zlata sakupiti. Oh!
Ne mogu da verujem kako je teško, e. Idemo nazad. Pozdrav sa Ale, kako je, šta se radi? Evo, slovo malo igram WoW, opuštam se, pokušam da skontram neke nove stvari, to je da farmujem golde. Koliko imamo sad golda? Koliko stvari je, ne mogu da verujem. Sell junk, sell junk, sell junk. Idemo unutra. E pa može solidno. Idemo slobo ja, svakog ovog kripa moram prođe praktično pored njega. Čisto da me targetu i da me prati, i on će me sve vreme pratiti. Potom okupimo ih sve na jednu gomilu i spržimo ih zajedno slobo ja. Uzimamo sve iteme, ovo mašalo. Pogledajte ovo. Nije moće kao da sam sebu igricu. Idemo nazad. Možeš farmati golde pomoću profesija. Mogu, ali treba završiti profesiju, recimo engineering. Zahteva dosta da se završi. Sell junk. To je to. Idem opet, slabo ja. Šta misliš o beta-alaninu? Beta-alanin. Ja ne, oborilo sam. Iskreno, izbegavam nešto puno pričati o suplementima, jer i sam ih ne koristim, i nema iskustva. Baš sam striktan ako sam za ishranu i trening. Ali... ja bih više možda za neke druge suplemente uložio novac. Verujem da ima dosta boljih. O, ubiće me. Preživjeli smo. Morat ću drugi spek uzeti. Tako je, da. Da preskočim odgovor za beta-alanin, integralni beli pirinač. Nije loše ovo, Osam ljudi, what the fuck? Šta radite ljudi? Prodajem ovo, ajde da im ponestaje itemi. Moram priznati da ovo što nije loše. E, inače, sad ćete, nećete im verovati koliko košta, ne mogu da verujem.
koliko košta golda, ja imam sa 13.000 golda, znači 900.000, skoro milion košta jedan item. To je back ovde, 455. Tako da nadam se da ću ga jednog dana kupiti, da ću skupiti. Evo ga sloba tamo. Gledajte sad ljudi ovo. Opa, koliko oružja. Ubi sve. Cheat meal na nedeljnom nivou, je li to okej? Pa naravno, sve zavisi kakav je cheat meal. Eto, ne bude to odgovor. Joj, farmujem. Ajme, gde je sloba? Otišao je offline. Ne znam da li mogu da promenim ja ovde lepo talente. Vidim šta sam uzeo. Weather working nije loša stvar, ne moraš ga budži do kraja, plus jedan item koji je ipak za kratko se prodaje oko 70 golda po komadu. Zanimljivo. Ajmo sad novu turu. Što mi nije pokupio ove? Ne slušaj se. Ajde, ubite me, još to fali. Ok, padaju healthy. Bam, bam, bam. Sve smo ih pobili slovo, bravo. Odlično, odlično. Dobro ide. Sell junk. Ala, idu goldi. Kako je moguće ovako dobro da idu goldi? Be kind to those less fortunate.
Uđi. Evo uzet ću prvo ovo ovde. Kupi sve što više njih. Ne. Nema nikad me sruši. Sloba i dalje na konju. Tamo sam posla peta, nego on ubije. Dobre, dobre, dobre. Moram ovo, ovo, malo ovako pomeriti. Odlično. To, pune torbice. Kada sloba ima vamo? Sad slobo. The Shadow Guard is building up its presence near the temple. Video sam da ljudi na spravama idu na trening od težih težina ka lakšim. Ok, slobo. Ovo je novi level. Bam! Ok. Prices here are reasonable. Safe journey. Ne razumem tvoje pitanje. Nikola. Što više, ajmo što više sloba. Ojo, šta je ovo? Dobro, neće me ubiti, neće me ubiti. Neverovatno.
Nisi lepo izrazio, Nikola, neko ne mogu da skontam tvoje pitanje. Bring in more forces from the void to deal with these intruders. Strike hard and fast. Video sam da ljudi na spravama idu na treningu težih težina prema lakše, pa tako se radi. Ti radiš sa isto, znači ne možeš raditi isto i bench i biceps ili i triceps sa istom kilažom. Ako hoćeš, to su dve stvari o kojima pričaš. To je progresija ako radiš nedelju i nedelju povećaš kilažu, što si ti spomenuo, to tako treba. Ali opet kada je trening u pitanju, ideš, znači prvo veće kilaže, odnosno prvo teže vežbe, veći intenzitet, ka manjem. Tako da nisam lepo izrazio, ali pokušao sam neko da te dešifrujem. I shall always be one step ahead. Umrećemo, sloba ja. Shvatio sam. Opa, 22.000 golda. Evo samo da mi padneš s konja. Sa slona. Za sad nisam pao, okej. Odlično. Ovo je odlično prošlo. I must get closer. Koliko ovo može da secka na kompu je haos. E, drago mi Nikola da si shvatio. Drago mi da sam ne uspio da objasnim. Koliko imam zlata? 23.000. The Shadow Guard is building up its presence near the temple. Just give the word, Hiram. This disruption effort would benefit us all. Also, the commander's jeopardized. I'd put a stop to their efforts. Okay, sad smo se odvojili sloba i ja. Nadam se to nije loša taktika. Sad ću da vidim. Ako padnem s konja, te sa ptice, nadrljao sam. Da, sad se držim. Idem ka slobi. A, usporili su me. Da samo pritiskam ovo jedno dugme koje healujem i skidam AOE damage.
sad je sve ok. We will not be pushed out. Bring in more forces from the void to deal with these intruders. Se prodam usput. Dionys Akar. Zanimljivo je ovo, ali fora što ovo mora se radi baš dosta. Ako želim baš malo zbiljni gold da imam, odnosno zlata. Ne, usporili me. Ne. Sloba se drži odlično. Nešto se desilo, otišli svi. Pozdrav sale. Koja tekstura, ko šta je ovo. Ćao sensei. Gdje ništa ima vamo? Jesam, ja sam baš optimističan za novu godinu. Manje više... Ne utiče toliko na mene trenutna situacija na svijetu, jer sam onako sam svoj gazda, aj tako da kažem. Ne zavisi ni od države, ni od čega. To je to. Kaže Sloba. Samo ovaj krug ovdje ćemo. Okej, okay, idemo slobo, kako ti kažeš. Bam, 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 koliko itema.
those at your leisure. I don't have a target. Haha, to da, ali mislim generalno da će sve otići u tri lepe, vidi šta se dešava u Americi to. E, ne pratim, ali naravno će sve da ima posljedice i mislim da će posljedice da se osete i ono, dug niz godina u budućnosti. Nikola, prvih nedelji dana laganja i posle cepiš. Ovo je momak kad služe veći podršku. Nemoj mi prekinuti. Geta lijepe. Bolje da umrem. Eh, tako. Hvala ti puno Stupiću. E, se lepo živim ovdje. I to je to, rešeno. Hvala puno Nikola. Dobri smo. Skoro 30.000 golda. Nije loše, nije loše. 30.000 golda za koliko? Za pola sata. Idem ja sada trening lepo. Nešto imamo ovdje. To je to. Hvala vam puno vas par što gledali. Nadam se da je sve bilo okej. Ponekad ću okupaliti.